Ćao svima ljudi, stigli smo do 5000 subscribera, jeeej! Kao što sam vam obećala da ću da napravim giveaway za 5000 subscribera. A ja hoću prvo da vam se zahvalim na 5000 subscribera, znači ja sam prošle godine u ovo doba imala oko 100 subscribera i sada imam 5000, znači ja stvarno ne mogu da verujem, znači da nema vas ne bi zapravo ni ja došla do ovdje, znači hvala vam puno na podršci i moram da kažem na TikToku da ste mi vi prvi poslali čestitke, ja, znači vi ste prvi videli pre mene, znači ja sam se mnogo obradovala, znači onako već krenula čestitke, ja onako stigla sam na 5000, znači onako hvala vam stvarno ono, na 5000 stvarno nikad nisam mogla da zamislim da ću da dođem za godinu dana do 5000, ono, za mene je to wow, znači stvarno hvala vam puno. I kao što se sjećate da sam obećala da će da bude i giveaway. Znači rekla sam vam svašta nešto šta će da bude, da će nešto da bude iz moje inventory, da će da bude legendary pet, ovo ono. E sad ću da vam otkrijem šta će sve to da bude. Znači bit će 3 pobednika. Tako da ajmo da krenemo od 3. mjesta. Da vam pokažem šta će... Da, šta će, ne, čovjek, ne, pfff, šta će te, kogod da pobedi, šta će da dobije na 3. mjesto. Da, inače, pre nego što to počnem, želim da pozdravim Saru, Hanu i Ninu, če evo ove 3 osobe što su tu, zato što su mi dale stvarno jako dobre stvari i želim da vam kažem, ako me nekad vidite u igri, da stvarno ne trebate da mi dajete stvari, da ja nikad neću vam tražiti stvari. I ako mi baš onako nešto cool date, probat ću ja vam nešto da vam oferujem malo, uglavnom deklinujem, ali ako me stvarno molite, ja ću da akceptam, ali ako mi nešto tako stvarno cool date, ako bilo kad želite to nazad, ja ću vam vratiti, tako da se nemojte da se brinete. Tako da možemo da počnemo i da, najvažnije sam preskočila. Dobro, sad sam se setila. Znači danas je 17. nedelja, a ovaj video, ovaj giveaway traje do 24. januara, tako da imate fore do 24. januara da komentarište, znači obavezno se subscribeujte, kliknite ono zvonce da vam stigne notifikacija kad ja izbacim taj video da ne biste propustili giveaway, jer možda vi pobjedite zapravo, možda bi bilo koje mjesto, 3., 2., 1., koje god. I tako da kliknite to crveno dugme i kako se zove... Kliknite to zvonce pored da vam stigne naravno notifikacija. Tako da, da, i obavezno komentarišite dole vaš username, da možda vi pobedite naravno. Tako da, ajde da krenem, valjda sam sve rekla. Znači, krećemo od 3. mjesta. 3. mjesto će da osvoji slot, da, znači slot. Mnogo slatka slot i da, možda ako mi padne još nešto na pamet, ali uglavnom 3. mjesto će da osvoji slot, vidite kako je slatka. Ko su svi ovi, ne znam stvarno, ajde bišno. Story, stvarno, izvinite, ali nema mjesta, ima veliku kuću ostavila, izvinite, stvarno, ne znam. Ok, znači 3. mjesto osvoja slot, 2. mjesto, što biše 2. mjesto osvoja? Da, 2. mjesto osvaja, nešto da mi je u food, bože moj. Či, ako pobijete na 2. mjesto, dobit ćete banana card! Da, ja mrzim banana card, tako da... Kako se zove, dobit ćete, aman, odakle se vi stvarate, stvarno ne znam, izvinite, nema mjesta u mojoj kući, izvinite. Sorry, kako sam se obradila, oma, odakle se stvaraš? Sorry. Znači, evo, samo da vam pokažem tu banana, odakle mi sad ova snog puma, ne znam, stvarno, ako mi bilo ko od fanova dao koji sad igraju sa mnom, hvala vam puno, ne trebate da mi dajete.
Znači da, bananaka, drugo mjesto ne dobit će. Tako da, ako želite banana kar, normalno, kliknite to crveno dugme i to zvonce pored njega. I kako se zove, možda vi pobedite drugo mjesto, osvojite drugo mjesto, ne znam srpsko. Tako da, idemo sada na prvo mjesto. Šta ćete da dobije tako? Znači, dobit ćete! Šta mislite? Koji je ovog petova? Imate 3 sekunde da pomijete. 3, 2, 1, o da, dobit ćete Cerberusa, Cerberus, kako god se već kaže. Znači, troglavi moj Cerberus, da, dobit ćete njega. Tako da, ako vam neko drugim pet, obavezno se subscribe-ujete i komentarište vaš username i možda baš vi. Pobedite ovog Cerberusa, osvojite šta god. Jel snimaš? Da. Aha, da. Tako da, to ćete dobiti. Da, ako pa vidite, onako osvojite prvo drugo. Ne znam samo srpski, izvinite, mnogo sam uzbuđena, stvarno, sorry, ja ne znam srpski. Inače, što želim da pomenem oko komentara, svi znate da sam ja pre nekih možda mjesec dana, tako nešto, zaključala komentare na YouTube-u. I probat ću samo za ovaj video da ih otključam, da vi možete naravno nekako da komentarišete. Tako da se nadam da YouTube neće ništa onako, da će moći da se otključaju komentari. Ili ako ne može da se otključaju ili bilo šta, smislit ću ja nešto za vas. Mora ovaj giveaway da se dogodi, mora! Ili napravim Instagram profil ili nešto, ali svejedno, bit će taj giveaway 24. Tako da, objasnila sam vam sve što možete da dobijete. Treće mjesto slot, drugo mjesto banana car i prvo mjesto Cerberus. Tako da, rekla sam vam sve, znači obavezno napišite dole u komentarima vaš username, možda ti budeš taj koji će da pobedi ovaj giveaway, možda ti osvojiš nešto, neki Cerberus ili slot ili banana kara, možda baš ti budeš. Tako da, ja se nadam da vam se svi, mislim dobro, nisam baš nešto posebno radila u ovom videu, ali sam vam ispričala. Tako da, obavezno kliknite subscribe dugme i to zvonce pored subscribe dugme, da vam stigne notifikacija kad objavim giveaway. I nemojte da zaboravite da ovaj giveaway traje do 24. januara. Srećno, ćao!